kom, komšija će da me biju zbog preglasnog grobka. Ej! Šta je jebote? Šta ćeš ti govoriti? Pa šta, pa zbiram se, daj, šta? Pa jesi ti normal? Šo? Pa silazi dole! Hoćeš da pogineš, pa ja da polakam. Gde da poginem, šta je? Pa nego šta nego da vidiš ti koja je tobi sina? Može mi? Sini, daj. Šta ti je? Mira budi. Daj govor. Šta? Šta je ovo? Še, pljugaj še. Pljuga, a? Puše. Puši, šta? Pa vidi tu, pa šta ću? Pušiš na objektu, a? Pa šta? Pa, drži ovo. Hoćeš da izvolim oko sveća, evo? Ma, ne, čale, brate, ono je ti glumac neki šasio. Što tebe interesuje, brate? Ma, mene lično ne, ali znaš, teo sam da te pitam, ko je režiser filma, znaš? Ako me neko... Čitaj sam, to te šalju, ovi iz ekipe da me zajebali. Ma, ne, pa eto, rešili smo da malo okupimo staru ekipu sa jednim omladincem i dresija ovaj, koji je prvi put na velikoj sceni i da napravimo jednu predstavu. Međutim, imali smo mnogo problema. Prvo smo počeli da radimo staklenu menažeriju Tennessee Williamsa, pa nas je prekinula korona, pa neki glumci više nisu mogli, išli našli neki posao, pa smo se onda odlučili za ovaj tekst Bratislava Petkovića, koji je igran u Srbiji kad je izašao, čak i on režirao svoj taj tekst. Paraćinci su dolazili nekad kod nas ovde možda pre 10-12 godina. To je u stvari jedna romantična komedija koja tretira ovaj, na prvi pogled vreme 80-ih godina. Međutim, kako Kaskader priča, on se više vraća na 60-te, tako da ovaj, ko je mator ovako kako i ja, sećam se tog vremena, sećam se kad dođe ovde recimo kaubojski film pa igra Gary Cooper, kad izađeš na korzu na štratu, 40 Gary Coopera ide ovaj, kao što on ide na filmu i tako dalje. Znači, evo, napravili smo tu predstavu, naravno premijerna predstava je uvek malo segnuta, nije to još razigrano, nije se uzglobio, ali već sutra mislim da će da bude to sasvim druga predstava ovaj, koja će da od početka do kraja ima reakciju u publici. Eto, to je u najkraćem što može da se kaže. Murcu, vreme, provaci! Tako je! Ti to najbolje znaš, jer kod tebe su i parastusi prošli. Ua, si duhovita! Ja, kad bi te slušao neko ko te ne zna, pomislio bi da si stvarno neki švaler. A što i da nisam, bre? Meni pričaš. Znaš šta, od tolikih štangli koje su ti ugradili, šteta što ti jednu nisu stavili među noge. Da ti služi kao fišbajn, da. Ovako si invalid 100%, duplo dolo. Mislim, i kostimi i sve, mislim, to su neke 80. 90. godine, jasno je. Naravno, kad su krenula ta, nećemo politici, ali ta politička previranja. I eto, mislim, malo smo to duže radili zbog, jel tako, situacije epidemiološke, prekidali, vraćali se. I evo, na kraju, ovo je rezultat toga svega što smo videli. Mislim, ovo je premijera, naravno, taj neki premijerni grč uvek postoji, ali se nadamo, ova predstava mora da se igra, jer ona samo igranjem dobija na tempu i ovaj, na svemu ostalom, ovaj, što inače, ovaj, ta neka priča ovaj, jeste romantična. Ovaj, jeste tu i glavna ženska uloga i koja je najviše pa, vezana za... Pa praktično jedina, ovaj, postala je još jedna ženska uloga, ali iz nekih objektivnih okolnosti ona je ubijena, tako da sam eto ja nekako na neki način i povezala te dve uloge. U prvom delu naravno sam to što sam, u drugom delu sam prihvatila deo te neke uloge, tako da je to Miško na taj način rešio. I pa eto, kažem, ovaj, ja sam lično zadovoljna, obzirom da je ovaj, i posle dugo vremena i posle svega što nas je snašlo, ovaj, uspeli da izađemo sa predstavom, a za mene je to najveća vrednost. Da kažeš, Kraljev oficir, Kraljev oficir se ne predaje, Ološu i Protu. Pa to je isto. Evo, gde ste, a nije Kraljev oficir, se predaje Ološu, gde ste izdajnici, bum, bum, ono ti kažeš, pucaš, evo da ti trekaš,
Živeo kraj! Ej, živeo kraj! Živeo kraj! Dobro, živeo kraj od Rafa. Ne, ne, Rafa, da. I Paraš. Dobro. Dogovore. Pa evo šta reći sada, bila je dobra saradnja, na kraju krajeva radili smo jednu predstavu, ja sam posle jedno 4 godine pauze ušao u ovu ekipu, ne u ovu ekipu, nego mislim posle 4 godine radim jednu predstavu, ali šta da kažem, kao i u predstavi, ima mišića, ali su oslabili, malo i bojler stigao godine, či vreme čini svoje, ali smo pokušali da izvučemo nešto što može da zadovoljimo publiku, da izađemo na scenu posle ovih problema koje smo imali sa ovim covidima i čudima, kultura počinje da radi, nadam se da će to da se nastavi, da ćemo igrati ovu predstavu dugo, barem po Srbiji, da će valjda Bog, pa ćemo biti. Što se mene tiče, ja sam pokušao da donesem ovaj lik. Koliko sam uspeo u tome, ne znam, publika će sama reći i vidjet ćemo šta će se dalje događati. Nadam se uspešnoj predstavi i da će Bog da igramo dugo. Ko se seća ti starih filmova, sećate se pomalo, kažem, i parodičnosti i te karikiranosti tih kaskadera i tih glumaca i tih problema na setovima? Pa ima svega toga. Film je specifična metoda snimanja, drugačije se to radi nego u pozorištu, a mi smo pokušali da to dočaramo na neki način. Lepo je setiti se i tih bivših glumaca i producenata koji su nekada radili i pravili odlične filmove, kao što sam rekao, sa Bertom Lancasterom, sa Anitom Ekberg i tako dalje i tako dalje, i to je divno setiti se toga. Dogovoreno da posle scene u logoru ide scena blagoda pogibija. Yeah. Stvarno nema smisla. Me čekamo ovde na odeku kao majmun. Ima da sve da bude spremno, nigde nikoga. Mislim, ovo je krajni bezobrazno. Organizacija nula. Ako ti se ovo desi drugi put, da znam da ne dolazim na snimanje. Malo lakše s tom kamerom, nije ti to ćale. Moj monitor postavi ovde. Ljudi, hajde da požurimo. Ako ovako nastavimo, ostaćemo do ujutru. Predaj se izdajniče i naroda krvopio! Pitom se partizan! Ne predaje ološu i protuvama! Gde ste izdajnici? Ma vi ti dobre, dosadi se. To što kažeš. Nemo ti se...